Otišao sam sa ženom na izložbu priplodnih goveda. Kod prvog boksa je pisalo na tabli: ovaj bik je oplodio 50 krava prošle godine. Moja žena me munula u rebra, nasmijala se i reče: a? On oplodio 50 puta prošle godine. A ti? Idemo dalje kad na drugoj tabli piše: ovaj bik je oplodio 150 puta prošle godine. Moja žena me opet čušnu u rebra i reče: vidiš, to je 2 puta nedeljno, možda bi mogao da naučiš nešto od njega. Mi idemo do trećeg boksa, kad tamo tabla na kojoj piše velikim slovima: ovaj bik je oplodio 365 krava prošle godine. Moja žena je bila uzbuđena, te je laktom skroz probala moja rebra. Ona reče: to je jednom dnevno, mogao bi stvarno da naučiš nešto od ovoga. Gledam ja nju i kažem: idi kod njega i pitaj ga da li je to sve radio sa istom kravom.